Današnji gost je ponovo Boris Malagurski. Boris, hvala ti što si odvojio vreme da pričamo ovde. Današnja tema bi bila dijaspora i možda malo Crna Gora, ako si raspoložen. Naravno, uvek. Hvala na pozivu. Dobro, evo, da li si ti čuo da se neko iz Kanade vraća u Srbiju? Pa ja lično imam jednog prijatelja koji se baš nedavno vratio iz Toronta u Beograd. Pored toga ne znam ja za neki konkretan drugi primer. Čuo sam, stalno se priča ovde da se ljudi vraćaju, ali evo lično ja znam samo za jedan primer. Ja znam da se nekoliko stotina ljudi, lično poznajem 7 porodica koje su prodale kuće i vratile se zbog valjda ovog pritiska kako se ovde živi pod lockdownom, kako se živelo i ovih mera koje su preduzele vlasti. Ali me interesuje prvo da nam ispričaš, ako nije problem, zašto si se ti i kako si se ti vratio? Ti si isto Kanađanin, ti si ovde isto bio dosta godina. Jeste, to je tačno. Ja imam kanadsko državljanstvo, živim u Srbiji po izboru. Živeo sam u Vancouveru nekih 6 godina i iskreno da bude, nije mi se pretjerano svidao stil života tamo, pošto ja sam zaista neko ko voli vredno da radi i posvećen je poslu kojim se bavim, ali istovremeno nisam opsednut tim. Dakle, smatram da život treba da ima sadržaj i van posla. Ja sam mislio da su ljudi u Srbiji opterećeni parama, onda kad sam došao u Kanadu sam shvatio da tamo se mnogo više priča o parama, o zarađivanju, nego što se priča ovde. I nikada zaista nisam imao priliku u Srbiji da upoznam ljude koji, ne znam, putuju 20 km dalje u neki shopping centar ili neki veliki supermarket, samo da bi kupili nešto po nekom smešnom sniženju. Te scene koje imamo priliku da vidimo svake godine za Boxing Day u Americi i na zapadu generalno, gde ljudi, ne znam, kampuju iznad određenih supermarketa i tako da je toga prosto još uvek, ajde da kažem, nema u toj meri u Srbiji, ako je bilo i ovde ludnice za ovim jeftinim pilićima u Lidlu. Tako da, koliko god bilo nekih pozitivnih strana u smislu poslovanja, u smislu ozbiljnosti poslovanja i tako dalje u Kanadi, ne vidim da tamo ima neki značajniji sadržaj, da je uopšte sistem koncipiran da postoji poželjan način života gde život ima sadržaj van posla. U tom smislu se meni s jedne strane to nije dopalo, s druge strane teme koje se ja bavim u svojim filmovima koje mene inspirišu su vezane mahom za Balkan, za Srbiju i prosto sam smatrao da bih bio uspešan u onome što radim, treba da prosto proživljavam priče o kojima i pričam u filmovima. I u tom smislu za mene konkretno je bilo logičnije, osjećam se nekako korisni da dođem u Srbiju, da živim ovde i da povučen iskustvom koje sam stekao u Kanadi, pokušam da te neke pozitivne stvari koje postoje u Kanadi primenim i u Srbiji. Zato što kroz istoriju su naši ljudi odlazili u razvijene države širom sveta, donosili znanje i iskustva u svoju zemlju i nekako sam ja sebi svoju ulogu doživeo u tom svetlu, da ako sam već naučio nešto u toj Kanadi, ako sam video kako neke stvari bolje funkcionišu nego u Srbiji, hajde da to primenimo, a istovremeno da pokušamo da ne prihvatimo ono što je negativno na zapadu. Nekako, nažalost, na našim prostorima smo obe ručke prihvatali sve ono što ne valja, a sve ono što valja nismo nekako primenili. I to je ono što je prilično poražavajuće, ali to je ono što istovremeno me i meni inspiriše da postičem na promene. Dobro, kad si sad već rekao da te teme tu zanimaju, reci mi kako si prošao na ovim turnejama sa ovim novim filmom o Crnoj Gori? Turneje su prošle zaista odlično. Mi imali smo naravno poteškoća da organizujemo u nekim gradovima gde smo se nadali da ćemo prikazati film i u Evropi i u Severnoj Americi, ali na kraju u dosta grada u studiju da pustimo film. Govorim po teškoćima, uglavnom zbog situacije oko pandemije i tako dalje, i tu su zaista različite mere u različitim državama i nekako morali smo i mi da se prilagođavamo i da organizujemo tamo gde može da se organizuje, ali evo, uspeli smo da prikažemo film ne samo širom Balkana, dakle u Srbiji, u Crnoj Gori,
Republici Srpskoj, u Srbiji inače to bio Crna Gora podeljena zemlja, drugi najgledaniji film u bioskopima, najgledaniji dokumentarac definitivno, ušto se prikazivao 7 nedelja, što je rekord za dokumentarni film. Prikazali smo ga u bioskopima u Austriji, u Nemačkoj, u Švajcarskoj, u Skandinaviji, dakle Danska, Norveška, Švedska, prikazali smo ga i u Češkoj, i onda smo obišli nekoliko grada u Sjedinjenim Američkim Državama, od Bostona, New Jerseya, Chicaga, Majamija, i zaista su pozitivne reakcije bila svuda gde smo prikazali film. Žao mi je naravno što nismo uspeli da prikažemo u Torontu, ali ne samo u Torontu, nego u drugim gradovima širom Kanade, to mi je nekako najbitnije, ajde kažem, posle Srbije najbitnije da se prikaže u Kanadi, zato što sam tamo dugo godina živeo i ipak gajim određene emocije prema toj državi i prema pre svega ljudima koji tamo žive, tako da eto, nadam se da će biti prilike i da se i u Kanadi, samo da se malo lakše ove mere i da se situacija malo stabiliše, da će mi u Kanadi da prikažemo taj. Da, u Kanadi ovi bioskopi neki još nisu ni izvadili licence, pa i čak i Toma je prikazivan u ovom jednom malom bioskopu više puta. Tek sada se nešto sve to budi. Ali reci mi, ti dalje ostaješ na tom terenu, sad nešto Republika Srpska, šta se sad radi? Tako je, sledeći film na kojem radim je Republika Srpska, borba za slobodu. To je film koji će pokušati da predstavi viševekovnu težnju srpskog naroda da bude svoj na svome, mislim na naš narod koji živi zapadno od Drine. Mislim da to je jedna važna tema, ne samo za ljude koji su iz Republike Srpske ili poznaju nekoga iz Republike Srpske, mislim da je važna tema za celokupan narod, jer mi smo jedan narod i treba da budemo solidarni. I evo, mi trenutno skupljamo budžet, na kraju krajeva i ova turneja nekako imala za cilj da pokušamo da skupljamo budžet za taj sledeći film, zato što ne očekamo neku preteranu podršku institucija. Do sada smo dobili samo podršku dve opštine u Republici Srpskoj, opštine Derventa i opštine Teslić, ali ono što je meni zanimljivo jeste što Derventi su na vlasti SNSD Milora Dodika, u Tesliću opozicije LSDS, ali jedni i drugi su podržali film, što pokazuje da ipak u Republici Srpskoj postoji malo veća svest o tome da nacionalni interes treba da bude iznad političkih podela. I meni je izuzetno drago što smo dobili podršku, da kažem, jedne i druge strane, ali je s druge strane loša stvar što su to samo dve opštine. Mi smo poslali dopise svim opštinama, tako da nemam neka previsoka očekivanja od svega toga, ali mi ćemo snimiti film pomoću donacija običnih ljudi širom sveta, već preko 30.000 dolara smo uspeli da skupimo za budžet tog filma, to nam nažalost nije dovoljno. Tako da, dobro, neko, ti si maher u skupljanju novca, to je opšte... Pa ne, to maher nekako zvuči kao da mi to jako lako ide, u stvari to je mukotrpan rad, na kraju krajeva i ove turneje i sve, mislim, šta da kažem, išli smo tamo u Skandinaviju, smo išli autom, pošto je to bila jedina moguća varijanta zbog ovih mera i tako dalje. Prelazili smo, ne znam, 700 km na dan, vozili od grada do grada, dan za danom, imali smo za vikend, u subotu, nedelju smo imali 4 projekcije u 3 različita grada, šta da kažem, u Americi 4 projekcije u 4 grada za 4 dana, tako da nije lako, ali evo, ako neko ovo sluša i želi da podrži film i naš trud i tako dalje, može da ode na malogurski.com kroz Srpska i tu preko PayPala može da donira, eto, koliko god je u mogućnosti. Zaista važno je da se ova tema snimi, važno je da ovaj film prikažemo što više gradova, što više mesta, jer treba da promenimo imidž našeg naroda koji je onako još uvek dosta crn, bez obzira na fenomenalne aktivnosti mnogi koji pokušavaju da predstave naš narod u najbolje mogućem svetlu. Tu pre svega Novak Đoković najviše doprinosi, ali ima i drugih, da ne padnu i oni u senku, koji pomažu u tome, Nikola Jokić i tako dalje, znači naši uglavnom uspešni sportisti, ali moramo da radimo na tom medijskom planu, zato što u medijskoj sferi je po meni najveća bitka 21. veka. Ko tu pobedi, taj pobedija. Dobro, ti veruješ u pobedu u medijima? Ja iskreno verujem to. Pa znate kako, ako gledamo način na koji se američka spoljna politika menjala u prošlosti, oni su manje više stvorili Talibane, posle toga su ih bombardovali i okupirali, oni su podržavali svesrdno Sadama Huseina, posle su ga napali i vešali, tako da mi smo nekako bili
na tapetu, što bi se reklo, 90. godina i dan danas su ogromni pritisci na našu zemlju, a sve to može da se promeni. A može da se promeni tako što ćemo da lobiramo, tako što ćemo ozbiljno o tome da pristupimo. Nažalost, ne postoji dovoljno svesti u Srbiji o važnosti lobiranja, o važnosti promocije nekih naših interesa svetskoj javnosti. Mi kada radimo na tome ozbiljno, onda imamo i ozbiljne rezultate. Na kraju krajeva, istraživački servis Kongresa Sjedinjenih Američkih Država je 2017. godine u svom izveštaju naveo da je naš film Kosovo moment civilizaciji imao uticaj na to da Kosovo ne aplicira za UNESCO 2017. godine. Tako da, ako smo mi to uspeli sa budžetom od nekoliko desetina hiljada dolara da izdejstvujemo, zamislite šta bi smo mogli sa nekim ozbiljnim projektima, pa još kad bi država ozbiljno stali za toga, gde bi nam kraj bio. Zato što je budžet Prištine za ulazak u UNESCO 2017. godine bio 7 miliona evra. I oni sa tim budžetom nisu uspeli da se izbore za svoje prava. Mi smo sa višestrukom manjim, mislim, smešnim budžetom nas na njihovog, zaista uspeli da imamo ogroman uticaj. Tako da, naravno da verujem. Verujem na osnovu toga što vidim da već imamo neke rezultate iza nas, i zato sam u fazonu ajde sad da uradimo još jače, brže, jače, bolje, da ne kažem, ali stvarno da se ozbiljnije posvetimo tome, da napravimo još bolje projekte, još jače projekte. Evo, svaki puta ljudi dođu da pogledaju neki moj film, kažu ovaj ti je još bolji od prethodnog. I drago mi je da to čujem, zato što i treba svaki film da bude bolji od prethodnog, tako da je ovaj film u Republici Srpskoj očekujem da će biti još kvalitetniji i još značajniji i da ćemo u još više gradova da ga prikažem nego prethodno. Kada će biti snimljen? E pa sad, to je dobro pitanje, to sad zavisi od toga koliko ćemo brzo skupiti budžet, ali ja se nadam da ćemo na proleće da već snimamo, Bože zdravlja, na jesen sledećeg godina da bude gotov. Nadam se da će do tada se malo smiri ova situacija oko korone, ja sam iskreno optimista, pa da, Bože zdravlje, možemo da napravimo lepu, veliku, veličanstvenu turneju, ponovno se družimo nekako, delom da smo već i zaboravili šta je to druženje i da smo se jako izolovali i otuđili. Mislim, na zapadu su ljudi generalno otuđeniji nego ovde, a ova korona mislim da je baš dotukla ljude, tako da ne sviđa mi se, niko nikada ni ne priča u suštini o tim psihološkim uticajima svega ovoga na obične ljude koji trpe sve ovo, i ja prosto mislim da treba razgovarati o svim uticajima, ne samo o tom zdravstvenom. Dobro, reci mi, šta je tvoja specijalnost, je to geopolitika? Pa, u suštini, ti se baviš i besplatnim udžbenicima, ti se boriš na više frontova i za ekologiju, podržavaš ekološke pokrete, ali si i geopolitičar, bi rekao. Pa u suštini, ja smatram da sam ekspert za ono zašto sam školovan, to je filmska produkcija i režija. Tu sebe nekako smatram stručnim i to se razumem. Ovo ostalo su sve nekako pasije moje, jer mene zaista zanima i ekonomija, i geopolitika, i besplatni udžbenici, znači aktivizam, apsolutno učestvujem u tome, i nekako ja sebe doživljavam kao nekoga ko kada prepozna neku pravu borbu, neku pravu priču, kao što sam prepoznao recimo besplatne udžbenike koje je pokrenula fondacija Alen Kavčić. Profesor Kavčić je nekog koga izuzetno cenio i on je jedan od zaista najsvetlijih tačaka našeg naroda. Odlučio sam da upotrebim to neko svoje umeće u pogledu produciranja, stvaranja videoklipova, marketinga i tako dalje, da to iskoristim maksimalno da bismo proširili vest o tim besplatnim udžbenicima, zaista cijela Srbija. Ne, mislim da nema Srbina koji nije čuo za besplatne udžbenike fondacije Alen Kavčić. Mislim da smo radili super priču i tako dalje, i u suštini ja tu negde sebe vidim. Kada vidim da ima neka dobra priča koju treba da podržimo, ja ću da je podržim. Kada vidim da je neka strašna priča, strašno loša priča, poput, ne znam, ovog planiranog Rio Tinto rudnika ili zagađenja vazduha i tako dalje, tako dalje, ja ću apsolutno da se borim protiv toga. Tako da, tu nekako vidim svoju odgovornost. Mislim da sam na prvom mestu građanin, neko koji ima i građanska prava, ali i građanska odgovornost. Mislim da mi stalno pričamo o tome koje su naše prava i tako dalje, i ja se apsolutno borim za to, svako treba da ima pravo, da jednake mogućnosti, ne jednake, ne equal outcomes, nego equal opportunities, da se tako izrazim. Znači, to mislim da je suština cijele priče, ali istovremeno imamo i građanske odgovornosti, a naša odgovornost je da kada je ugrožena naša životna sredina, kada je ugroženo zdravlje naših ljudi,
da učinimo sve što je našoj moći da to spreči. Tako da ja to ne doživljam čak i kao nekako svoje interesovanje, nešto što me zanima, to može da bude, ne znam, geopolitika i neke druge stvari, a kada je u pitanju opstanak, kada je u pitanju životna sredina, tu više nije sa stvar, nemamo više luksuz da kažemo, meni se bavi time ili meni se ne bavi time, pa ako se ne bavimo time, nestajem. Ljudi nisu svesni konkretno u pitanju Rio Tinta, ne bi se pretjerano ulazio u tu tematiku, mogu ljudi da ukucaju na YouTube-u malagurski ukratko Rio Tinto i tu sam ja ovo sitna treca objasnio preko 20 minuta onu srž onoga što je te opasnosti koje nam se sprema, ali po tom pitanju mi govorimo o tome da li ćemo dozvoliti da zatrujemo jedan čitav jedan deo Srbije, da se upropasti reka Jadar koji se ulije u Drinu, koji se ulije u Savu, koji se ulije u Dunav kod Beograda, dakle, to je sve povezano, čitav taj jedan region je u opasnosti da zaista bude dugoročno upropašten i ne možemo da verujemo kompanijama poput Rio Tinto da će oni to po najvišim ekološkim standardima, to nigde nisu radili, ni u jednoj državi nisu uspeli da iskopavaju rude, a da nema nikakvog utjecaja po životnu sredinu, tako da najdrastičniji primjeri su Papua Novoj Gvineji gde su upropastili ostrvo Bougainville, gde su u Bougainville-u čak izazvali građanski rat i podržavali vlast koja je izazivala blokadu ostrva i tako dalje. Tako da ne ulazim sve detalje, znači ljudi mogu da to sve saznaju u klipu koji sam snimio i da se uključe. Ja zaista pozivam ljude i iskoristit ću ovu priliku, važno je i to je možda najvažniji nacionalni interes, na kraju krajeva naš opstanak. Ako to ne uspevamo da se izborimo za to, džaba nam sve drugo. I zaista pozivam ljude koji glasuju za ovu vlast, koji možda imaju pozitivno mišljenje ovim vlastima i tako dalje, neka podrže borbu protiv Rio Tinta, neka kažu svojim predstavnicima na lokalu Srpske napredne stranke u državi, u vrhu države, neka pišu predsedniku, neka se bore i ako su glasali za njih, neka je kažu ok, evo mi možda podržavamo sve što vi radite, ali Rio Tinto ne podržavamo, mi smo protiv toga zato što to će da ugrozi naš opstanak i ovo nije više stvar politike, ovo je stvar golog opstanka, zaista, tako da kažem, hajmo svi da se ujedimo oko toga. To nije političko pitanje, to je pitanje golog opstanka. Ja sam za opstanak. Dobro, ali se kroz politiku taj opstanak mora artikulisati, jel? Reci mi da li da je na društvenim mrežama... Samo komentar, apsolutno se slažem i treba političari da se isto bave tom temom. Ja nisam neko ko kroz političko delovanje u smislu usnivanja neke stranke, mislim jeste, vi ste u pravu, u suštini sve to politika, sve je politika. Ali na društvenim mrežama piše Malagurski za predsednika. Video sam to, ma to već godinama piše. Da. Na društvenim mrežama. Jel te interesuje uopšte ta politička angažman? Ti si kroz ovo svoje društveno delovanje i politički angažovan, je li tako? Pa iskren da budem, ja radije ne bih, znači to nije nešto što me preterano zanima, ja imam nekog iskustva rada na nekim političkim kampanjama, pa sam video kako to izgleda iznutra i to je prilično gadno. Gde, u Srbiji ili Kanadi? I u Srbiji i u drugim državama u regionu, pa čak i na Islandu, ali da ne ulazim sada u detalje, znači imao sam priliku da vidim kako to funkcioniš u Srbiji konkretno. I zaista je to onako jedna prljava priča i radije ne bih ulazio to iskreno radije i mislim da sam ja korisniji u smislu tom nekom buđenja svesti kod ljudi što pitanje koliko bih uspeo da to govorim kao neki političar, zato što mislim da ljudi imaju averziju prema političarima, što mislim da nije u redu, suštini. Ne mogu stvari se promene ako dobri ljudi ne ulaze u politiku, tako da ja uvek uhrabrujem ljude koji su stručniji od mene za vođenje države, za vođenje javnih ustanova i tako dalje, neka oni ulaze u politiku, neka se bave time, mislim, ja sam filmski režiser, ja umem da snimam filmove i umem da analiziram teme i tako dalje, tako da ne mislim da sam ja neko ko sad je prozvan da vodi državu ili tako nešto. Ja sam rekao da neću bežati od toga ako to bude jedina mogućnost da se stvari promene na bolje, ali mislim da ovom trenutku sam potrebniji u sferi buđenja svesti i podrške tim nekim promenama, zato što promenama vlasti, što češćim promenama vlasti, se menja sistem. Jer sistem funkcioniše, ovaj truo sistem će da se održava sve dok ljudi traže neku mesiju. Jer dok traže mesiju, mesije nema, uvek medijska mašinerija može da ocrni svaku priču koja bi trebalo da zameni postojeću, i onda, a pošto kontrolišu medije bolje nego niko do sada, oni vrlo su uspešni u tome. Onda ne postoji uopšte način da se oformi neka ozbiljna opcija. Ljudi samo kažu mi nemamo opoziciju. Pa nemamo zato što
služba vrlo uspešno radi na demontiranju svake ovo ozbiljne priče. Evo ja sada sutra krenem da formiram neku partiju, odmah bi tu ušli ko zna kakvi ljudi, ubacili bi se, rovarili bi, mislim, to da, da se napravi neki širi front, pa to je, to je toliko teško. Onda ja kažem ljudima, ok, pošto ne postoji mogućnost da se formira neka partija koja će da uživa ogromno poverenje 30%, 35%, 40% ili 50% javnosti i tako dalje, hajde da mi promenimo prosto način razmišljanja, hajde da ne tražimo neku idealnu opciju, nego kažem, ako nešto ne valja, to ćemo da promenimo i da kažnjavamo svaku vlast, kogod je na vlasti, kažnjavamo ih. A ne da smo fokusirani na to ko će dođe posle. Ljudi samo kažu, pa dobro, ko umesto njega? Kažem, bilo ko. Kako bilo ko? Pa šta ako dođe neko gori? Kažem, pa dobro, zamenit ćemo i tog sledećeg. Pa dobro, ako šta ako i sledeći ne valja? Pa zamenimo i tu opciju. I dokle tako? Dok ne počnu da cvikaju od naroda. To je suština promene sistema. I tada možemo da razgovaramo i o nekim spisku lepih želja, šta bi trebalo vlast uradi da ispuni ovo ono, ali mi prvo moramo da uspostavimo nekakvu demokratiju, da ne, da, jer mi to nikada u suštini nismo imali. Tek onda kada imamo neki sistem gde, koji će makar da nalikuje na onaj skandinavski, gde ne znam, ministarka plati Toblerone čokoladu poslovnom karticom i odmah mora da siđe sa funkcije. Znači, ne moramo ok, baš do tog ekstrema, iako bih ja to voleo, zato što neke stvari su po principu nedopustive, ali makar da se dešavaju ovakve stravične stvari koje vidimo svakog dana, gde se upotrebljavaju radna službeni položaj, gde bukvalno mi u Skupštini nemamo opoziciju nikakvu. Znači, Srbija je jedina država u Evropi koja nema nikakvu opoziciju, pravda, ima onaj jedan Mišić koji se izjašnjava kao opozicija. Znači, svi drugi su u SNS, odnosno u vlasti. Tako da, to ako nije dovoljno ljudima da shvate, da sad ne razmišljaju više o tome da li mi se sviđa ovaj ili onaj opozicionar, ljudi, daleko smo još od toga. Znači, daleko smo od toga, kažemo, e, ovaj mi se sviđa, ovaj mi se ne sviđa, a šta je ovaj radio, kako je, znači, nije više bitno, dovedite gorilu iz prašume, samo da se stvari zamene, pa ćemo da zamenimo tu sledeću mnogo lakše. Najveći kvalitet neke vlasti je njena smenjivost. I kad god se nekome drma fotelja, e onda se oni trude da urade nešto za građane. Pogledajte recimo Gorana Vesića u Beogradu, koji sada se osjeća da će biti istisnut od strane Aleksandra Šapića, i od jednom, a nećemo više da rušimo, nećemo više da pravimo urbanistički haosa. Jednom počeo da izbacuje neke sasvim normalne zdravorazumske ideje koje prijaju građanima da čuju i tako dalje. Zašto? Zato što mu se trma fotelja. Oni kad su sigurni u svoju poziciju, oni nemaju uopšte nikakav interes za trud, onda su bahatom, rade šta hoće, kontrolišu medije, sve mogu da spinuju u svoj koristi, tako da i tako da. Tako da, ovo ne kažem da ljudi treba da glasuju za većinu, glasuju za koga hoće, ali poenta je u tome da treba da shvate princip kako stvari funkcionišu. Znači, oni vlast kada govori o stabilnosti, oni govori o stabilnosti za sebe. Stabilna vlast je najgora vlast za neki narod. Nestabilna vlast znači stabilna kontrola sistema od strane naroda. Jer tada narod drži, sve, vuče sve konce. Na kraju krajeva, ja kad sam radio na Happy televiziji 2013. godine, tada sam mogao da zovedem koga god hoću u goste, zato što predsednik je bio iz SNS-a, premijer je bio iz SPS-a, gradonačelnik iz DS. Znači, bila je neka podela vlasti i onda su se oni tu svi takmičili ko će da bude bolji. Kad nema te, kad je sve jedna stranka drži, to možda zvuči kao, opa, to je lakše, će neke stvari da se rade. Ne, nego onda ne rade ništa. Odnosno, urade neke, izgrade neke puteve i kažu, evo ti, izgradili smo puteve. Šta će vlast da radi nego da radi puteve? Mislim, to je opis u poslova. Šta treba da im kažemo? Bravo. Da treba da kažemo vozaču autobusa, jao, hvala ti puno što si me obvezao što si stao na ovoj stanici gde sam pritis dugo. To mu je posao. Znači, prosto, naravno da će te neke stvari svaka vlast da radi. Šta i ovi prethodni su gradili na mostove, puteve, šta se ne. Pa na kraju Milošević je gradio mostove i puteve i šta se ne. Mislim, pa i ti to je gradio. Mislim, o čemu mi pričamo, ljudi? Pa to i treba da rade. To nije nešto, znači, ako oni nešto urade više od onoga što je u opisu njihovih aktivnosti, onda kažemo bravo. A ovo je smijurija. Da, mogu bi ja sad ovome sad. Da, reci mi, jel te kontaktirala neka stranka? Ti si atraktivan za politiku. Jesu, nekoliko stranaka. Iz vlasti i iz opozicije. I šta su ti nudili? Pa sad, ne bih ja sad to javno pričao o tome, ali bilo je različno. Čokolade ili šta?
Jeste, ajde da ostanemo na tome da kažemo da su čokolade. Dobro, da li te zeleni pokret ovaj privlači kao politička opcija? Ovo novo što se formiralo od Ćuta Zelenović i da. Nedavno Beograd, pa ne znam, ja imam to neko pravilo da ne komentarišem ove preterane političke stranke i političare, zato što ne postoji u Srbiji prosto ta atmosfera da da kada neko izrazi neki svoj stav o nekoj političkoj opciji ili nekom političaru i tako dalje, da se to doživi kao stav i ništa više. To u Srbiji ne postoji prosto ta, a prosto će gledati ovo ljudi iz Srbije, onda pretpostavljam da će i oni to tako doživjeti. Znači, ako ja izrazim pozitivan stav o nekoj političkoj opciji ili o nekom političaru, ljudi će kažu, aha, on je njihov, oni ga plaćaju i tako dalje. Ako kažem negativan stav, onda kažu, aha, onda ovi drugi ga plaćaju, on je njihov i tako dalje i tako dalje. Tako da sam ja odlučio, prosto, ja ću da pričam o temama, ja ću da pričam o onome što ja smatram da je bitno, pa ako neko u nekoj političkoj stranci prepozna da se to poklapa sa mojom pričom, ako se slažu sa mnom, naravno, oni neka podrže tu opciju. Samo nemojte da sedite i ne radite ništa. To je ono što ja ovim kažem. Ako nećete ništa da uradite, ako nećete da se aktivirate, ok, ali onda ćutite. Nemojte da kukate. Onda recite, meni je sjajno, ne želim ništa da se promeni, hoću tačno ovako zauvek da ostane i onda ne morate ništa raditi. A ako želite da bude bolje, ako želite da makar nešto krene da se menja, onda podržite neku opciju. Nemojte da pljujete sve živo, znači nisu svi isti, ta kampanja, svi su isti, odgovara trulom sistemu, jer trulom sistemu odgovara da se nikad ništa ne menja, ili jednom u 10 godina nešto se promeni. Znači, treba što češće promene, treba da ljudi budu svesni da ne postoji mesija, ne postoji idealne opcije, neće Isus Hristić ići sa nebesa i kandidovati se za predsjednika, morat ćete neku manje dobru opciju da izaberete, i to jeste biranje manjeg zla ako vam se ne sviđa ni jedna varijanta, ali u tim promenama, konstanti, moraju ljudi malo da vide širu sliku i malo da imaju viziju. Ne može sve od dana do dana. Znači, u tim konstantnim promenama će stvari da idu na bolje. Jer će političari morati da shvate da ne mogu da vladaju 10 godina, 12 godina, koliko obično kod nas vladaju, nego će možda vladaju 3-4 godine i za taj kratak period moraju da se dokažu i da ostvare neke konkretne rezultate ako žele da dobiju još jednu podršku. Ako ne, onda će da lete. Kao i svi drugi što treba da lete, ovaj, koji se nisu prosto dokazali, su radili loše stvari, i treba da kažem. Koji su siđe ovaj, u Srbiju, osvanući na naslovnim stranama tabloida. A reci mi, ovaj, da se vratimo ovom dijaspori. Kako ti gledaš na to sada da se recimo više stotina ljudi, neki za stalno, neki samo da što rade online, vratilo u Srbiju, i da li su oni neka politička snaga? Ja duže vreme već govorim da dijaspora ima najveći potencijal da spasi zapravo Srbiju, zato što oni razumeju možda bolje nego ljudi koji ovde žive, razumeju ovaj svet u kojem se nalazimo, razumeju te tehnologije mnogo bolje, imaju da kažem, dodira. I to je nešto što se radilo kroz istoriju, znači ovo nije nikakva novost. Znači, uvek ljudi koji cirkulišu u svetu, pokupe razna nova znanja, iskustva, tehnologije i tako dalje, ti ljudi treba da se vrate u Srbiju. Tako da ja apsolutno podržavam koje god da su pobude tih ljudi da se vrate u Srbiju, dobrodošli ste, dođete, vratite se u Srbiju. Znam da stvari ne funkcionišu sjajno, znam da prevoz ume da kasni, znam da ovaj, birokratija je katastrofa, znam da je i zagađen vazduh i tako dalje, ali dođete zajedno to da menjamo. To je ono što ja ovaj kažem ljudima, dođite zajedno da promenimo ono što ne valja. Neće biti lako, ali ima ljudi koji razmišljaju kao i vi u Srbiji, dođite da se povežemo i da pokušamo nešto da promenimo. Ja mislim da bi mogla to da se napravi neka politička opcija, kažem, ja nisam neko ko namerava da se kandiduje na sledećim izborima, šta će biti u budućnosti, ne znam, ali ovaj, mislim da bi bilo vrlo pametno da se i ljudi iz dijaspore, povratnici, kako ih ja zovem, ovaj, organizuju i da oni budu makar neka organizacija, ako ne politička opcija, da se makar ta energija usmerava u neko. Ne, znači da se to ovaj, kapitalizuje na toj političkoj volji, jer ljudi iz dijaspore razumeju ovaj princip o kojem pričamo o demokratiji. Oni razumeju da demokratija jeste to kažnjavanje vlasti kada ne valja. Znači, ako ne valja, nema sad tu, ali ko će sad dođe? Ljudi na zapadu razmišljaju tako. Znači, ako ne valja, daj da promenim sam. Ok, doći će možda neko ko nam se baš ne sviđa preterano, ali promenit ćemo stvari, pa ćemo tog sledećeg mnogo lakše da promenimo nego ovo koji se tu
pustio korenje i voz. I to se sad vidi u Crnoj Gori. Oni su u Crnoj Gori propustili voz da promene Mila Đukanovića. 30 godina je bio na vlasti. Evo sad koliko je teško, koliko se ljudi muče da malo promene taj sistem koji je toliko truo već. Mislim da ima neki pozitivni pomak, ali to toliko sad sporo ide. Ja mislim da će sigurno 10 godina trebati da se promene neke stvari koje je Milo Đukanović propastio svojim delovanjem i svojim opstankom na vlasti toliko dugo. Tako da, hajde da ne dozove, hajde da više prekinemo to. Sloba na vlasti 12 godina. Žuti na vlasti 12 godina. Evo sada SNS se približava 10. godini, šta sad, i oni sad još 12, 14, 15, 16, šta, mislim, kad ćemo da shvatimo to nije zdravo, ne ide nam. To, da je Srbija procvetala sve sjajno i bajno, kako se priča na Pinku, pa ajde. Ali nije tako, znači, siromaštvo je ogromno, ljudi su očajni i tako dalje. Ja razumijem ljude koji rade na internetu online, pa dobijaju, ne znam, kanadsku platu, žive u Srbiji, pa to je srpski san. Ali to nije realnost u Srbiji, nažalost. I hajde onda da se povežemo i da pokušamo da promijenimo da to bude realno za svakog u Srbiji. I kako misliš da se, recimo, povratnici povežu kad dijaspora i van Srbije je neorganizovana, disperzivna i svi su genijalci pojedinačno, nobelovci, selektori reprezentacije, ali zajedno ne funkcionišu? Evo, moj savjet je da se napravi neka organizacija i da pokušaju ljudi da se povezuju. Ali da se napravi neka organizacija, ne tipa sad kao, evo, ja ću da pokrenem organizaciju, ja ću da budem glavni i ajde dođite, vi priđite kod mene pa da svi radite što vam ja kažem. Ne, nego se pokuša napraviti jedna demokratska organizacija, da će stvarno svako imati pravo da se iskaže i da kaže neki svoj stav i gde će se demokratski odlučivati. Mislim da ne znam da li je to pokušano do sada, jer obično kad se formira neka organizacija, obično taj koji je formirao hoće da bude glavni, ili tako. Evo, ja ću rado da se uključim u takvu neku organizaciju, ako neko formira, pod uslovom da nisam glavni. Evo, to je moj uslov, znači neću da budem glavni, učestvovaću, daću svoj doprinos, pomoći ću, evo, ako neko to gleda i palo im na pamet da napravi neku organizaciju koja će poveže celu dijasporu ili i ljude koji su se vratili iz dijaspore, evo, zainteresovan sam, evo, neću da budem glavni, vi budete svi glavni, ja ću dam neko svoje mišljenje kako većina odluči neka tako bude. Dobro, ti budi zamenik. Nemam ja nikakvu funkciju. A ja ću da budem blagajnik. Dobro, šalim se. Dobro, šta je na kraju tvoj zaključak posle ove naše priče? Šta možeš da kažeš ljudima u dijaspori i ovima koji su se vratili i koji se vraćaju? Pa, mislim, u suštini, ljudi koji su u dijaspori imaju izbor da ostanu da se vrate, tako? Ako ostanu, to je sasvim ok, to je legitimno, jer nikoga ne osuđujem, ja sam se vratio lično iz Kanade, to je moj izbor, vi imate vaš izbor, ja poštujem to, ali moj poziv, moja molba, da kažem svima vama, jeste da se borite za naše interese, da se borite za naš narod, za našu zemlju, tamo gde ste. Dakle, vi imate ogromnu moć, pogotovo ako živite u nekoj moćnoj državi poput Kanade, Amerike, ne znam, Skandinavije, Zapadne Evrope i tako dalje, Australije, vi imate moć da oblikujete javno mnjenje u vašim zemljama. Znači, povezujte se, nemojte da zaboravite odakle ste, pokušajte da budete ono što bi trebalo da budete, to su ambasadori srpskog naroda i svoje zemlje, bez obzira da ste iz Srbije, Republike Srpske ili Crne Gore ili gde god. Znači, vi ste ambasadori svog naroda i možete da utičete na puno toga. Ukoliko želite da se vratite i da ovde da se borimo zajedno za promene u Srbiji ili u Republici Srpskoj ili Crnoj Gori, kako god, apsolutno i to podržavam, mislim da to je izuzetno važno i mislim da ima dovoljno ljudi koji će to da cene, bez obzira što možda vlasti to ne cene, jer njima i ne odgovara neko da menja stvari, tako? Ali ima običnih ljudi koji to cene. Ima i oni koji vam neće reći da ste ludi, kao što su meni govorili kad sam se vratio iz Kanade, ti si lud što si se vratio i tako dalje. Ja sam to sve ignorisao jer ima puno oni koji su rekli svaka čast, to je prava stvar, hvala ti, drago nam je i tako dalje i tako dalje. Tako da ima ljudi koji to cene. Oni koji kažu da ste ludi, ako se vratite, to su ljudi koji ne razumeju šta je to zapad. Oni misle da to tamo odete, sagnete se samo da pokupite zlato. Tako da to su ljudi koji uopšte ne shvataju zapad. Oni misle da je sve sjajno na zapadu i da tamo je fenomenalno. I onda, logično, zašto bi se iko vratio? Mi znamo da nije to baš sve tako kako se opisuje, iako ima mnogo boljih stvari i ima i mnogo gorih. U tom smislu, ako želite da ostanete tamo, ostanite,
borite se za naš narod i našu zemlju na najbolji mogući način i odlučite kako. A ako želite se vratite, hajde da se udružujemo, hajde da nešto pokušamo zajedno da menjamo i da unapređujemo ovo društvo na bolje. Što se tiče onih koji su se već vratili, evo, dao sam predlog za neku organizaciju, organizujte nešto, ja ću dođem, apsolutno pomognem onako kako mogu, znači putem društvenih mreža, putem videoklipova, filmova i tako da je tu na moju podršku uvek računajte, ali neću da budem glavni. Znači, nije mi to stvarno važno, ako svi zajednički radimo ka istom cilju, nije uopšte bitno ko je glavni. Znači, moramo to malo već da promenimo kod sebe, tu mentalitetsku crtu koja nas koči, da svi hoćemo da budemo glavni, ne moramo nijako svega da se slažemo, bitno da radimo ka zajedničkom cilju. Dobro, Borise, hvala ti na ovom razgovoru i na vremenu koje si posvetio ovom kanalu. Hvala vam na pozivu.